Dobar dan, ja sam Aleksandar i ponovo imamo čas srpskog kao nematernjeg jezika. Da vidimo šta ćemo danas raditi. Ta vrata je. Ova rečenica nije tačna. Zašto nije? To ćemo sada raditi. To je problem nekim učenicima. Imamo reči vrata, kola, usta, leđa. Povezujemo ih. Koja su vrata? Kola, usta i na kraju leđa. Ove reči su te koje prave mali problem. Ima takvih još. Novine, makaze, naočare, pantalone, farmerke, bermude. Dodajemo ih i polako počinjemo da povezujemo. Novine je ono što čita čovek, makaze vidite, naočare, idu pantalone, posle toga farmerke i na kraju bermude. I ovo su te reči kod kojih to je nije dobro. Takva su i mesta, kao Sremski Karlovci, Stragari, Vreoci. Takve su imenice, naočare, sanke, makaze, pantalone, odnosno kola, leđa, usta, vrata. Kao što vidite, ove reči nemaju jedninu, one imaju samo množinu. Sada ćemo dati primer i vi treba da povežete. Imamo određeni broj imenica, imamo taj, ti, to je muški rod, ta jednina, ti množina, ta ženski rod jednina, te ženski rod množina, to srednji rod jednina i ta srednji rod množina. Pošto ovde imamo samo množinu, vi treba da se fokusirate na ti, te, ta. Pokušate da date odgovor, a onda ćemo ih polako povezati. Te novine, ta kola, te makaze, te naočare. Vidite po nastavcima e, te kola, ta pantalone, te. Leđa A, ta. Množinu gledamo uvek. Farmirke će biti te. Usta imaju A, bit će ta. Vrata A, ta. I bermude imaju E, bit će te. Veoma je bitno da ovu zamenicu povezujemo. Te novine, ta kola, te makaze. Reči koje imaju samo množinu. U tom slučaju imamo ta vrata i stavljamo u množinu su bila, pošto su ta, i drvena, pošto su ta vrata a. Dakle, u pitanju će biti srednji rod množine. Ta kola su bila nova. Ponovo uvek na kraju imamo a. Ta kola bila i nova. Odnosno, ta usta su bila crvena. A i A. Ovako možete biti sigurni da je rečenica tačna. Zaokruži slovo ispred tačne rečenice. Vrata naše kuće su bile širom otvorena. Vrata naše kuće je bila širom otvorena. Vrata naše kuće su bila širom otvorena i vrata naše kuće je bile širom otvorena. Da vidimo koja je tačna. Vodite računa o vrata i bio bila bilo. Tačan odgovor je vrata naše kuće su bila, vrata su bila i onda otvoren a. Ovaj kola su skup, neću ih kupiti. Ova kola je skupa,
neću ih kupiti. Ova kola su skupe, neću ih kupiti. I ova kola su skupa, neću ih kupiti. Gledate kola, nastavak A, množina. I koji je po vašem mišljenju tačan odgovor? Tačan. Jeste, ova kola su skupa, neću ih kupiti. Koji dijalog je tačan, a koji nije? Koje novine želite? Želim sportske novine. Sport danas. Pošto su. Te novine još nisu stigle. Dobit ćemo ih sutra. Koštaju 200 dinara. Hvala, doći ću sutra. Odnosno, koji novine želite? Želim sportski novine, sport danas. Pošto su, te novine još nisu stigli. Dobit ćemo ih sutra. Novine koštaju 200 dinara. Hvala, doći ću sutra. Odaberite u kojem dijalogu se dešavaju greške. Svako ko je mislio i rekao da u ovom drugom imamo greške tačno, jer koje novine treba i sportske novine nisu stigle. A tačno je ono prvo gde je bilo koje novine, sportske novine i nisu stigle. Povežite delove rečenica. Novine su pisale, ta kola su stala, makaze su pale. Naočare su ostale u školi, pantalone su oprane. Povežite po smislu, po onom što bi moglo da bude u drugom delu. Na pod, zaboravio sam ih u školi, ispred semafora, stavi ih u ormar, o utakmici. I sada dajemo odgovore da vidimo kako ste vi povezali. Novine su pisale o utakmici, ta kola su stala ispred semafora, samo je to moglo ovde da se stavi, makaze su pale, jedino odgovor je na pod, odnosno drugi deo rečenice. Naočare su ostale u školi, zaboravio sam ih u školi. Ovde je dva puta školi trebala biti pomoć. Pantalone su oprane, jedino što odgovara, stavi ih u ormar. Na liniju napiši su ili je, vodite računa da li je množina ili je jednina. Te novine su, tako ćemo raditi dalje. Te kuće, sagrađene prošle godine, ovde nije jedna kuća nego mnogo kuća, dakle su. Ta kola, vodimo računa, ova imenica ima samo množinu, ići će su. Ta kifla, ovo imenica ženskog roda, je. Ovde je jednina. Te makaze, ovo jeste imenica koja ima samo množinu, su. Ta zavesa ni je prljava. Te naočare su veoma lepe. Ovde je bilo kod kifle i kod zavese koje su ženskog roda imenice. Na liniju napiši odgovarajući oblik su bila ili su bile. Te pantalone su bile na sniženju. Ove farmerke su bile, jer su farmerke, znači su bile u veš mašini. Vrata su bila ofarbana. Te bermude tamo, pošto su bermude, onda je tačan odgovor, su bile. Kupila sam pantalone, koje? Su bile, jer su pantalone. Sve novine, opet imamo E, i tačno je, su bile u kutiji ispred trafike. Prodali smo kola, imamo A, koja? Su bila potpuno nova. U rečenicama u kojima postoji greška, ispravite je.
Negde će biti greške, negde neće biti. Te novine su bile dosadne. Tu nismo imali grešku. Te šiške su bile kratka. Kratka je greška, treba kratke. Te makaze su bile pored ogledala. Ovde nismo imali grešku, možemo ići na sledeću rečenicu. Ta naočara su bile skupe. Ovde imamo grešku, pravilno je te naočare. Te pantalone je bile nove, da vidimo šta je tu greška. Tačno je da treba su bile nove. Ta farmerka su bila široke. Da li ovde ima nekih grešaka? Tačno će biti, te farmerke su bile široke. Te bermude su bile u ormaru. Ovde nismo imali grešku. Idemo na sledeće. Na liniji je, napiši rečenice kao u primjeru, treba da sastavljate rečenice po sledećem primjeru. Ovo su sanke, i onda u zagradi imamo drvene. Sanke su drvene. Trebate novine, interesantan, i svi oni odgovori koji su rekli ovo su novine, po modelu ovo su sanke, i novine su interesantne, po modelu sanke su interesantne, su dali tačan odgovor. Pantalone, širok, i tačan odgovor je ovo su pantalone, pantalone su široke. Naočare i nov, i tačno je, ovo su naočare i naočare su nove. Kola i brz, i onda svako ko je rekao ovo su kola i kola su brza je dao tačan odgovor. Vrata i zaključan, i onda je rečenica po ovom modelu, ovo su vrata i vrata su zaključana. Na liniju napiši odgovarajući oblik reči. U zagradi ćete imati reči i treba da ih odaberete. Pročitate najpre polako tekst, ja ga čitam, pokušavamo da damo odgovor. Kupio si novine, sine? Da, platio sam ih 20 dinara, manje, jeftinije su nego što si mislio. Hvala ti, molim te, stavi ih na sto u sobi. Naravno, ali prvo ću videti šta te novine kažu o utakmici koja je bila prošle srede. Da, imate novine, znači bit će da, tačno je ove novine, uvek, u množini smo i dalje, imaju dobre tekstove o sportu. Od navedenih reči sastavi rečenice. Koliko košta ti ovo i merdevine? Koliko koštaju ove merdevine? Po ovom modelu radimo i dalje. Sremski Karlovci su je lep grad. Sremski Karlovci su u množini. Sremski Karlovci su lep grad, ne može je. Sutra kupiti nov sanke. Vodite računa o sanke. E. I da, tačna odgovor je sutra ću ili kupiti nove sanke ili sutra kupujem nove sanke. Oba odgovora su jednako dobra. On imati dugačak i šiške. Vodite računa o šiškama. Šiške su ovaj deo kose. On ima dugačke šiške zbog e. Šiške, imamo dugačke. Postavi pitanje tako da istaknuta reč bude odgovor. Najviše volim da čitam sportske novine. I onda je pitanje. Svako ko je rekao kakve novine voli da čita, je dao tačan odgovor. Ne volim da nosim uske farmerke.
Sledi pitanje, kakve farmerke ne voli da nosi? Zbog farmerke nam treba kakve. Vrata na starim kućama su drvena. Zbog drvena će biti kakva su vrata na starim kućama. Planiramo da kupimo nova kola. Zbog nova, kakva kola planiraju da kupte? Njene šiške su ofarbane. Zbog ofarbane, kakve su njene šiške? I dalje vežbamo ove imenice koje imaju množinu. Sada treba da zaokružimo tačnu rečenicu u butiku da vidimo. Dobar dan. Dobar dan. Voleo bih da kupim farmerke. Birajte. Kakve želite ili kakvu želite? Ko je birao prvo, on je u pravu. Kakve želite? Sve vreme vodimo računa o reči farmerke. Jedne crne, jedne plave boje. Jednu crnu, jednu plave boje. Ponovo je jedan tačno. Nastavak dijaloga. Da li vam se dopadaju ova crne? Da li vam se dopadaju ove crne? Svako ko daje odgovor dva, on je u pravu. Nastavljamo dijalog. Da, lepe su, ali su mi uzan. Da, lepe su, ali su mi uzane. I svako ko je rekao da je odgovor pod brojem dva, bio je u pravu. Nastavlja se dijalog. Izvolite šire ili izvolite širi, pošto su farmerke. Da, tačno je, izvolite šire. Hvala, ove su dobre, odnosno hvala, ova je dobra. Ko je rekao da je prva rečenica tačna, on je pogodio, on je tačno rekao, zbog farmerke moraju da budu dobre. Mogu li da probam ona plava farmerka na trećoj polici? Mogu li da probam one plave farmerke na trećoj polici? Sada kada smo već ovo ubrzo uvežbali, ide nam brže. I druga rečenica je dobra, gde se kaže one plave farmerke. Izvolite plave, sigurno vam nije uske. Ili izvolite plave, sigurno vam nisu uske. Ovde vodite računa o množini. I onaj ko je rekao da je druga rečenica tačna, on je u pravu. Da, dobar je, kupit ću i crne i plave. Da, dobre su, kupit ću i crne i plave. Vodimo računa o množini i o e. I tačan odgovor jeste da, dobre su, kupit ću i crne i plave. Poslušaj tekst i odgovori na pitanja. Ova kola su čudna. Zelene su boje, parkirana su pored drveta. Ova stara kola su prekrivena travom. Ova kola su veoma mala. Da li su kola čudna? Šta je vaš odgovor? Kakve boje su kola? Vaš odgovor? Gde su parkirana? Vaš odgovor. Čime su prekrivena stara kola? Da li su kola velika ili mala? Sada slede odgovori. Da li su kola čudna? Kola su čudna. Bitno je to A. Kakve boje su kola? Kola su zelene boje. Zbog kakve boje? Gde su parkirana? Parkirana, pošto su kola, su pored drveta. Čime su prekrivena stara kola? Kola su prekrivena travom. I da li su kola velika ili mala? Vodimo računa o kola i slovo A. Kola su mala. Ispravi greške u oglasima. Prodajem stari novini. Tačno, prodajem stare novine. Imam najjeftiniju farmerku.
Šta je problem u ovom oglasu? Tačno je, imam najjeftinije farmerke. Najbolji kola u gradu, uočili ste grešku, najbolja kola u gradu. Pravim drvenu sanke i da, tačno je, pravim drvene sanke. Sada sledi domaći zadatak. Pronađi greške u rečenicama i ispravi ih. Kupili smo nov kola. Kakva je ta nov kola? Nov model, veoma je lepa. Da li je bila skupa? Ne, bili su polovan kola. Drago mi je, jedva čekam da vidim taj nova kola. Sutra dolazim kolima, vidjet ćeš kako je lep. Toliko za danas, želim vam prijatan dan.